I veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jednu moto avanturu. Sredina je meseca juna, konačno se vreme malo prolepšalo, do sad je skoro svaki dan bila kiša i mi smo ugrabili par slobodnih dana, malo da napravimo jednu lepu moto avanturu. Motor je spreman, kasnije ću vam malo detaljnije snimiti motor i neku dodatnu opremu koju koristimo za putovanje na motoru. Ovoga puta planiramo da idemo malo, prođemo kroz Srbiju, Crnu Goru, Albaniju i nazad. Samo ovo kroz Albaniju ne sme niko da zna, odnosno Maja ne zna. Doduše ja sam pokušao da je pomenem par puta kako bi išli dole i kroz Albaniju, ali ona neće ni da čuje, nešto se kao plaši dole da ide, boji se, neko će da nas kamenuje, da nas obori kolima kao da su dole ljudoždevi. Tako da sam ja rešio da ćutim, rekao dobro, nećemo Albaniju. Idemo Crnu Goru i o njoj se to svidelo, međutim, ko da ona zna, sedi pozadi, ko da ona zna gde se mi vozimo. Kad je ja dovedem pred granicu, pred svršen čin, šta će? Neće valjda da siđe s motora i da se vraća peške nazad. Tako da ćemo da vidimo kako će da izgleda Majina faca kad bude primetila da smo došli na granicu sa Albanijom. Tako da, to je to. Još malo par stvari da se spremimo i bez daljeg odlaganja, lagano, krećemo. A vi ako nemate šta pametnije da radite, uzmite neko omiljeno piće, pustite ovaj video na TV-u jer se snima u 4K rezoluciji, pojačajte zvuk do daske i uživajte. Vidimo se na putu. I evo, lagano smo krenuli sa podružja Kosmaja, tu je naša vikendica. Danas u planu imamo da pređemo 350 km. Idemo lagano ovim seoskim putevima da izađemo na Ibarsku magistralu, izaći ćemo negde kod Velikih Strljena i onda magistralom do Ljiga. U Ljigu ćemo da izađemo na autoput do Čačka, posle idemo gore u Uzbrdo, Zlatibor, Užice pa Zlatibor, Kokin Brod, Nova Varoš, Prijepolje, granični prelaz Jabuka, most na Đurđevića Tari i do Žabljaka. Tu ćemo prvu noć da prenoćimo na Žabljaku. Vreme je idealno, plus 22 stepena je trenutno. Vidjet ćemo kako će nas poslužiti usput. Vedro je, ovde trenutno nema oblaka, što je najbitnije. Znači ne moramo da gledamo u daljinu tamo one oblake, da li su kišni ili nisu. Ko vozi motor to zna šta znači kad gledaš oblake, da li stajati, da li oblačiti kišnu jaknu ili ne. Tako da lagano idemo, javljamo se kasnije opet za puta. I evo nas, već smo lagano stigli do Ljiga, ovdje ćemo se uključiti na autoput, malo da skratimo vožnju i ićemo autoputem do Čačka. Reka Ljig. Autoput Miloš Veliki, Miloš the Great. Sad ovdje možemo da koristimo ovaj moj tempomat. Evo ovako da ga naštelujemo i možemo da odmorimo malo desnu ruku. I sada smo sišli s autoputa,
pratimo pravac Užice, Nova Varoš, idemo preko Zlatibora, obišli smo ceo Čačak autoputem, putarina je bila 130 dinara. Idemo prema Užicu i polako ćemo da se penjemo prema Zlatiboru. I evo nas, otprilike posle 2 sata vožnje stižemo na Zlatibor. I dalje je vreme prijatno, temperatura je ovde 23 stepena, mada tamo u daljini ima i nekih oblaka, pa Maja je već počela se zabrinjeva da neće da pokisne možda, kao da je od šećera. I ovde na Zlatiboru ćemo napraviti prvu malo dužu pauzu, nešto ćemo da doručkujemo, da jedemo, pa ćemo kasnije nastaviti dalje. Vi koliki su litre? Ljudi, ovdje je bio parking, brate, bila pijačica neka mala, pogledaj sad ovo. Vi koliki su litar, Niko? I evo nas, lagano stižemo na granični prelaz Jabuka. Sad ćemo da vidimo da li ima gužve ili nema. Pa, ima nekoliko automobila, ali ja to volim da stanem sa strane.
Kaže, policajac doneće mobilni čitač, sad ćemo vidjeti kako to izgleda. I eto, ušli smo u Crnu Goru, par minuta zadržavanja na granici, bez problema. Ovdje je nov asfalt, idemo lagano prema Pljevljima, vreme je i da sipamo gorivo. Upalila mi se posljednja kockica, imam za još 50 km da pređem, trebalo bi da bude dovoljno dok ne stignemo do pumpe. Evo nas na Đurđevića Tari mostu. Sad se baš napušta. To svi pravi bajkeri i mi imamo na ovako. Emocjonalny, wiesz, takie a potem jedziesz, fajnie. Przejedźcie, naprawdę, wiecie, że można piłkę z tym drogą jechać. Evo nas na mostu Đurđevića Tara. Ćemo na zipline? Ovo baš je visoko. Koliko je visoko? Koliko je visoko? Most je visok 172 metra od reke Tare. Ima 5 ovih lukova. Najveći luk je širok 116 metara. Stvarno? Da. A znaš kada je napravljen ovaj most? Pre rata. Ko? Drugog. Jest. Most je počeo da se zida 1937. Izidao se sve do 1940. A glavni arhitekta je bio Mijat Trojanović. I ovaj most kad je bio napravljen, bio je najveći betonski most, lučni most u Evropi, preko koga je moglo da se pređe kolima. Za vreme Drugog svjetskog rata ovdje su ga okupirali, u stvari Italijani su ovdje bili. Su partizani srušili jedan luk, da ne bi mogli Italijani da prelaze preko njega. I posle rata je obnovljen, 46. Betonski lučni most sa 5 lukova. Kako si ti pila pametan? Ti sve znaš? Učio sam školu.
A ja nisam. Ajmo sad na zipline. Nećemo. I pošto Maja ima strah od visine, sada je rešila da ga izleči, hoće da se spusti na ovaj zipline ovdje, pogledaj, preko tare. Pa smo došli da se raspitamo da li bi ona mogla da se spusti na zipline. A ti možeš? Hoćeš na ovaj najduži koji ide preko 100 km na čas. Ovo je neki najduži zipline, kilometar 50 metara i brzinom od 100 km na čas. Kad se plaće? Kod tebe su plaće. Dole kad sletim, ujebate, pa nisam ponovno. Čekaj da ponesem. To ako sletiš, onda platiš. Ako ne sletiš, imaš gratis. Ti si kreten, majke. Da, znaš? Udobno. Ni nazad neću da odem, a? Spremni? Hajde probaj. Vidimo se. Prekrstimo. Ajde sreći. Prekrstimo. Kako je bilo? Dobro. U kočima ti neki. Jedva pa daleko. Pila je ovo. Kako ide? Ovdje ruku. Sada napred, da?
I evo, završili smo s pauzom na Đurđević-Atari mostu. Ostalo nam je još 15-20 km do smeštaja, gde ćemo večeras da prenoćimo. Na pauzi smo se vozili na zip-line-u, bilo je ekstra. Malo je falilo i Maju da ubedim da se i ona vozi. Za malo. Tako da lagano stižemo u smeštaj, ovdje smo obukli i podjakne, jer sunce je već zašlo, temperatura je pala na 20 stepeni. Evo, ovdje smo se smestili, motor je parkiran. Ovo gore je naša terasa. Tu sušimo neke stvari. A tamo u daljini se vide planine Durmitor. Sutra idemo tamo. Prijatno je vreme, 20 stepeni. Sad čujemo od ovog gazde, kaže, ova brda, sve su to bile ski staze, a ljudi su sve to pokupovali placeve i nazidali kuće. Tako da više nema ovdje blizu ski staza. Evo je Maja kao gušter. Sunče se. Još su prija. Hvata sunce da se malo osunče. Idemo malo da proštamo, nađemo neku prodavničicu, kupimo neki sok, kafu, nešto za večeru. Jel ujutru kad ustanemo, odmah nastavljamo. Hoćemo na žičaru? Ja ne smijem ni to. Evo, završili smo sa šetnjom, našli smo prodavnicu Ideja, kupili neke sitnice da imamo i vraćamo se u apartman, idemo da odmaramo. Sutra nas isto čeka jedno 250-60 km vožnje, tako da treba da budemo odmorni. A vidi gore planine, one silne. Tačno se vidi da još uvijek ima snega, znači polovina juna gore na vrhovima Durmitora još ima snega. Polovina, kraj juna. Kraj juna, da. Sutra mi idemo tamo gore na te planine da prođemo ceo krug, pa ćemo da vidimo, možda i mi naiđemo na sneg. Sad ćemo stavimo ciradu na motor. Ovo je ove komarac. Šta je? Mašina će isto malo da se odmori. Boga mi, dobro nas je poslužio. Sve kako treba. Da kucamo u drvo. Sad će Maja da mi baci ključ. Da stavim ciradu. Baci. Kako ti bacim drvo? Samo ključ baci. To je to, nek odmara. Ajde da vam pokažem apartman da vidite kako izgleda. Ovdje se ulazi. Ove stepenice ne znam gdje vode, pogledamo. Imaš stepenice i nema nigdje.
Baš čudno. Mi smo gore na prvom spratu. Nisi gol. Nemoj da se radi. Da pokažem ljudima apartman. Tu sam ja. Evo mala kuhinjica. Ima sve što treba. Kupatilo lepo. Tuš kabina. WC šolja. Sve lepo pristojno, nova zgrada. Stočić. Bračni krevet. I terasica fina. Eto. Tu je motor. I pogled na Žabljak. I to je to. Odjavljujemo se za danas. Više nećemo snimati. Sutra nastavljamo ponovo. Ajde zdravo do sutra. Ćao.